Γιατί το τρέχει μου, τρέχει. Yes. Φτάνει! Πούτσαϊ! Πούτσαϊ! Drago, izdajnika si iz ruke hranio. Jeste, Vasiću, Perice, dotle je došlo. Ne zvao se ja Cojle Manojlović, ako joj ja ne isteram tu slovarsku muziku i ne natera me da peva i svira u krsmancu. Ubi me! Ubiću te! 60 najlepših narodnih pesama. Nedeljom u 17 časova na prvom programu.